Ali da mi da pogledamo širu vremensku prognozu, potom ćemo malo pričati i o modi. Evo, juče nije izvučena sedmica na lotu, ali onaj koji izvuče u Srbiji bar neće moći da priušti sebi Beogradu i Novom Sadu. Što se saobraćaja tiče, sada gledamo kakva je situacija u ostatku Srbije. Ne žanrove, a pre svega i ovaj fizički teatar. Podelila za večerašnju reprizu Paranoja Šik u Bite teatru. Šaljite vaše podatke na jutro, eti TV Ženja crtavala. Da, izgleda prekomplikovano kao šta je sad. Šta je Isidorine, da je ona insistirala, one su već krenule da probaju na štiklama.